Richarde, jesi li slušao kako padaju mostarske kiše? Kao po kodeksu se živi. Umuknem, gledajući u spakovan dan, u truhlu napuklinu drveta, pa se osvrnem, tako nevoljko sam šapnem, a vrisnem. Richarde, kapiraš li ti ovo bespuće? Ovu gorku kahvu koju plaćaš troduplo. Više ovu cigaru što gori ne izgorela, da Bog da. Slušaš li šum reke? Šum srca svoga kad ga baciš vukovima u čeljusti, a onako krvavo vraćaš krvavim rukama tamo gde pripada. Slušaš li, Richarde, najveće bogatstvo je imati zdravlje i spoljni WC i ko stari filozof dok se mrzneš čitaš dnevne novine. Neka smrdi i svijet smrdi. Koga briga šta imaš danas na jelovniku? Da li ti se brak raspada? Pomeraju li se slike na zidu? Jesi li emotivan dok čupaš zalogaj hleba i ćutiš? Jer nemaš više šta reći. Richarde, u bioskopu sva su mesta rasprodata. U pozorištu krcato od elite. Jedino imaš slobodno mesto kraj neke pekari gde se ne prodaju francuski kruasani, gde niko nikog ne poznaje. Ali se grlite ko na momačkoj večeri. Tako emotivni vratit ćete se kući misleći da konobar čeka i ovu turu da naplati. Znaju li o tvom posljednjem trzaju gitare? O onim mokrim listovima omiljenog štiva? I da za sve ovo nije ona kriva. Samo jedno. Dobro jutro. Sve bi popravilo. Ali ona sada nije živa.